Dobro večer, pratite Hroniku dana radio televizije Gračanica. U znak protesta zbog trgovinske blokade i takse od 100-100 koja je Priština uvela na robu iz centralne Srbije, zatvorene su sve prehrambene trgovine, radnje, dućani i kiosi s robom na severu Kosova i Metohije. U četiri opštine na severu Kosovo danas ne rade prodavnice u kojima već nekoliko dana vlada nestašica nekih osnovnih životnih namirnica poput mleka, mlečnih proizvoda, mesa i brašna. Ne rade radnje sa prekramenom robom, dućani i kiosci, pa čak ni pekare. Kako ističu trgovci, to je odlučeno na sastanku privatnika zbog nametnutih taksi na proizvode iz centralne Srbije koji su kosovske vlasti uvele novembra prošle godine. Nije moglo da se radi, razni pritisci iz Prištine, pucanje na privrednike, oduzimanje kamiona i tako se dešavala nestašica robe. Došlo je i kraj tim zalihama i tom našem, kako da kažem, koliko toliko normalnom radu i moralo je da se desi ovo. Mi smo odmah za sutra najavili sastanak privrednika da vidimo šta ćemo dalje raditi, šta će se dešavati, sve zavisi od situacije. Upozorili smo i Beograd, i Prištinu, i međunarodnu zajednicu da hitno odreaguju, da nađemo način da se te takse maknu i da mi nastavimo normalan rad i da živimo normalno kao i sav drugi narod na celom svetu. U znak solidarnosti sa privatnicima koji drže objekte sa osnovnim životnim namirnicama, ali i robu široke potrošnje, ne rade ni ugostiteljski objekti, bezinske pumpe i apoteke. Situacija na Kosovo i Metohiji na humanitarne krize, izjavio je danas i pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da već sedam meseci od kako je Priština uvela takse traje teror koji preživljavaju i dobavljači i privrednici i vlasnici malih radnje na Kosovo i Metohiji, što je razlog zbog kojeg su doneli odluku da od danas zatvore prodavnice, pekare, apoteke, ali i ugostiteljske objekte. U srpskim sredinama nema mleka, nema brašna nema mesa, nema osnovnih životnih namirnica. Jednostavno, takva situacija dovela je do toga, kao i takse koje traju sedam meseci, da smo na ivici humanitarne krize na prostoru Kosova i Metohije i zbog toga država Srbija čini sve i činit će u buduće da obezbedi osnovne životne namirnice za naš narod na Kosovu i Metohiji da niko ne bude gladan. Petković kaže da je situacija na severu Kosova i Metohije neizdrživa i da privrednici to više ne mogu da trpe. Samo zato što su prevozili osnovne životne namirnice, Priština je te ljude okarakterisala kao najveće kriminalce i zbog toga je Priština donela odluku da se obračuna i sa šećerom i sa uljem i sa brašnom hermetički zatvarajući zelenu liniju. Ovakva situacija otežava rad i pomoć države, a kako kaže Petković, traje od 2011. godine. Između ostalog, ovakva situacija jeste rezultat ranije pogubne politike pre 2012. godine politike i Borisa Tadića i Đilasa i Jeremića koji su odobrili A Borko Stefanović potpisao sporazum o graničnim prelazima kada su 2011. u decembru napravili granicu između Srba i Srba i tamo doveli kosovsku policiju i kosovsku carinu. Petković kaže da je namera Prištine jasna, ili da natera naš narod da se iseli sa prostora Kosova i Metohije ili da natera uh, Srbe da jednostavno prihvate Prištinu i na Severu Kosova i Metohije i da se sever Kosova i Metohije nasilno otme. Važno je da prevlada razumi da međunarodna zajednica natera Prištinu da ukine nametnute takse, zaključuje Petković. Direktor Kancelarija za Kosovo i Metohiju Marko Đurić se povodom dve godine rada vlade Srbije u ovom sazivu oglasio saopštenjem u kojem ističe da uspeh vlade nije stvar subjektivnog utiska. U stalnoj za vladu suštinski značajnu podošku predsjednika Aleksandra Vučića, predsednica vlada Ana Brnabić i članovi vlade su u prethodnom dvogodišnjem periodu veoma uspešno posvećeno i srcem pokazali kako se vodi jedan za Srbiju uspešan i odličan tim. Hvala Ani i svim kolegama na stalnoj i nesebičnoj podošci za Srbe na Kosovu i Metohiji. Smatram svojom obavezom prema građanima Srbije da na današnji dan skrenem pažnju na činjenicu da je tokom mandata ove vlade i zahvaljujući se zalaganju svih njenih članova kao i složnom delovanju sa drugim institucijama pružena najveća i do sada najsveobuhvatnija podrška Srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Srbija je postigla značajne rezultate u borbi za zaštitu srpskih državnih i nacionalnih interesa na Kosovo i Metohiji i uspjela da pokrene najveći investicioni ciklus u južnoj pokrajini u poslednjih nekoliko decenija. Nastavit ćemo da se svi kao jedan i dalje borimo za naš narod i naše interese u svakom delu naše zemlje, posebno uključujući žitelje autonomne pokrajine Kosovo i Metohija, navodi se u sopštenju direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića. Komemorativna sednica povodom smrti doktora Zorana Mitrovića, odbornika Skupština opštine Gračanice i direktora Doma zdravlja u Donje Gušterici, održana je danas u Domu kulture u Gračanici, u prisustvu Zoranove porodice, kolega i prijatelja. Doktor Zoran Mitrović, ostaći upamćen kao isteknuti lekar, uspešan direktor Doma zdravlja Gušterica, cenjen i uvažavan o svojih kolega. Svojim zalaganjem i trudom stasao je uvrstnu specijalistu i jednog od redkih hematologa koji je nakon poznatih dešavanja 1999. ostao i jedini u našem medicinskom katru. Nikada, ni u vrlo teškim trenucima, nije napuštao svoju kuću, svoju porodicu i svoj napaćeni narod. Svojom humanošću, svojom žrtvom, postoje simbol otpora da bi se u ovom beznadžju našao smisao života. Kao neka tiha ravničarska reka, ostvario je blistavu karijeru i zaslužio zahvalnost i poštovanje kolega i pacijenata. Od velikog humaniste koji je bio i odbornik Skupštine opštine Gračanice na komemoraciji koji su prisustavali članovi porodice, kolegi i prijatelji, oprostili su se i predstavnici lokalne samouprave. Meštani opštine Gračanica sa tugom su juče primili vest da nas je prerano napustio, pre svega, čovek koga su krasile najbolje ljudske vrline, lekar koji je bez struje i osnovnih sredstava za rad spasao ljudske živote i u najtežim posleratnim godinama na Kosovu i Metohiji. Svojim radom i požrtvornošću rešen da nikada ne napusti rodno mesto, steko je nemerljiv ugled među svojim narodom, ali i svima onima koji su ga poznavali. Meni je čast danas ovde da kažem da dr. Zoran Mitrović odbornički mandat u našoj opštini na osnovu mojih skromnih zapažanja nije prihvatio kao podanik nekih velikih političkih ideja, već i slučivo rukovodjen željom da opravda poverenje svojih građana, i da svojim znanjem i autoritetom doprinose razvoju naše opštine i zastavnog sistema pre svega. I u tome je uspeo. Doktor Zoran Mitrović sahranjen je na selskom groblju u njegovom rodnom selu Lepini. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja vlade Srbije, Mladen Šarčević prisustuo je sednici rektorskog kolegijuma Univerziteta u Prištini sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici u proširenom sastavu. Na sednici su dogovorene perspektive razvoja visokog sistema školstva i obrazovanja na prostoru Kosova i Metohije. Realizacija prvog upisnog roka školske 2019-2020. Mogućnost dodale stanova za mlade kadrove na univerzitetu kao i uključivanje mladih istraživača u aktuelni naučno-istraživački ciklus Fonda za nauku, Ministarstva prosvete nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, ali i brojna studenska pitanja tamo su neke tema o kojima se razgovaralo na proširenom rektorskom kolegijumu kojim je prisutstvovao ministar prosvete nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević, dekani 10 fakulteta Prištinskog univerziteta, predstavnici Međunarodne studenske konferencije i Studenskog parlamenta, kao i direktor Studenskog centra i gradonačelnik opštine Kosovska Mitrovica. Mi smo ministra izvestili o prvom upisnom roku na svih deset fakulteta našeg univerziteta i o pripremama svih fakulteta za sledeći upisni rok. Zadovoljni smo Ministra smo obavestili o planovima za podsticaj dobijanju naučno-istraživačkih projekata mladih kadrova na našem univerzitetu, zapošljavanju mladih kadrova, mogućnostima dobijanja stambenih dakle, jedinica za te mlade kadrove, kao i ono što se najviše tiče studenta, a to je kvalitet obrazovanja i obrazovnog sistema na svim akreditovanim studijskim programima na našem univerzitetu. Naši studenti su takođe ispred konferencije univerziteta u Prištini. studenske naravno obavestili ministra o aktivnostima koje studenti imaju na našem univerzitetu i o njihovim razvojnim projektima i zamolili ministra da im u tome pomogne. Mislim da smo dosta optimistički prošli prvi krug upisa, s tim što u septembru očekujemo da se one kvote koje su zamišljene i ostvare. Da Dogovorili smo otvoreni upis, što će reći da studenti koji žive na Kosovo i Metohiji imaju pravo da svi studiraju na budžetu. Ono što je jako važno, govorili smo o novinama, ja sam i sutra u Skupštini, gde se završava usvajanje amandmana za zakon o nauci i straživanjima, gde ćemo imati mnogo bolje pozicije, jer radimo dvostruki model finansiranja nauke kroz fondi projektno i kroz institucionalno. Tako da svi straživači koji su i na institutima ali i na fakultetima dobiju sigurnu i stalnu platu, a mogu da konkurišu i na projektima. Već smo od 21. juna objavili prvi poziv za mlade istraživače, a već u jesen ide i poziv za veliki istraživački ciklus koji krećemo. Također smo pričali o povezivanju s naučnom diasporom, što također radimo kroz Fond za nauku. Niz drugih projekata smo, tehnički i taktički pitanja, razmatrali od gradnje, od opreme, do svega onoga što muči ljude ne samo na univerzitetu, ne na drugim univerzitetima. Ono što je meni važno, ja ovaj univerzitete ne odvejem ničim od bilo kog drugog u Republice Srbije i tako i zajednički i posmatramo. Studenti su imali svoja pitanja, govorili smo o njihovom nekom uzletu, o novom zakonu o studijenskom organizovanju, o dualnim studijama i niz novina koje takođe obuhvata ova teritorija kao i svaka druga. Na pitanje novinara kako će se trenutna humanitarna kriza koja vlada na severu pokrine odraziti na život studenata, ministar Šarčević je rekao mislim da smo kreativno rešili neka pitanja, snabdevanja kada je u pitanju studijenski centar i da to neki način može da smanji tenziju kada su u pitanju studijenti i njihov boravak, jer smo uspeli na vreme da napravimo određene ugovore o doniranju sredstava koje ne podležu ovim taksama, tako da je to nešto što nam je u ovoj staciji spolupametna priča. Beograd je matica visokog obrazovanja na čitavom balkanskom području, rekao je ministar Šarčević, koji je istakao da je nakon sastanka koji je u Beogradu održan sa predsjednikom države Srbije Aleksandrom Vučićem dogovoreno da se preko puta Studenskog centra u Kosovskoj Mitrovici, ukoliko se stvore uslovi, izgrade nova zdanja kako rektorata, tako i pojedinih fakulteta da bi se struktura i nedostatak prostora rešio na najbolji mogući način. 13-očana porodica Maksimović i Šilova već tri decenije obavlja žetvu ječma, pšenice i drugih žitarica u Kosovskom pomoravlju. Na početku su imali samo jedan kombajn. Danas imaju više mašina i ovaj posao je prerastao u porodičnu tradiciju. Dejan Maksimović i Šilova, otac petoro dece, prvi put je na kombajn seo još kao tinejdžer. Nije planirao da se bavi ovim poslom. Hteo da kupi automobil, ali je poslušao savjet svog rođaka i nije se pokajao. To je bilo 86. godine, ovaj, a došao sam do ideju, teo sam da kupim jedan auto, međutim došao je jedan stari čovjek tu iz sela, kaže bre, nema ni jedan kombaj, kaže ovde, u selu. Kaže, daj, gledaj, kaže, kupi kombaj. I ja dođem do ideju, za koju će njega, da mi nije on uputio, ne bi nikad možda ni kupio kombaj. I onda sam kupio kombaj na ovom ovaj, 86. I tako smo krenuli. Onda smo posle par godina kupili još tri kombajna druga, ukupno je bilo pet. Dejn je danas posao oko kombajna i žetve predao svojoj deci. 25-godišnji Stefan, otac četvoro dece, sada vodi posao. Kaže da nije lako, ali pošto posao u struci nema, ovo je prilika da nešto zaradi. Ja i mlađi brat smo počeli sad na, da radimo i proširili smo, što bi se rekao, i posao i više mašina i sve. Koliko mašina imate trenutno? Trenutno imamo četiri kombajna traktora i ostalu poljoprivrednu mehanizaciju. I Stefan je, kao i otac, zavoleo kombajne još u detinstvu. Kaže da je za žetvu sve spremno. Sa svoje 12. godine sam prvi put sveo na kombaj i počeo da radim sa ocem. A od svoje 16. godine sam počeo sam da vozim i da vodim posle. Vi ste sad obavili taj čitav servis, kombajni su spremni za žetvu, je li tako? Postali su još neke sitnice, ali imamo još desetak dana do početka ječma, posle ide i pšenica, to je znači do ta će sve sigurno da bude spremno. Nekada su Maksimovići žetvu obavljali ne samo u Kosovskom pomoravlju, već i u Makedoniji, Bujanovcu i drugim krajevima Srbije. Danas je potražnja smanjena jer je sve manje ljudi koji obrađuju zemljište. Manje obradljiva zemljište, više kombajna ima, sve se svodi na tanku situaciju da zaradi se, ali ne tako puno. I manje se radi, tako. Zbog naglog odlaska mladih iz Kosovskog pomoravlja, Maksimovići se suočavaju sa problemom pronalaska radnika, iako nude dnevnicu od 25 do 30 evra. U posljednje godine se sve više ljudi sele iz ovih krajeva i ove godine smo planirali da kupimo još jedan kombaj, ali nismo uspeli jer nemamo radnike. I te radnike koje smo uspeli da napravimo dobre vozače i radnike i sve, oni su otišli da rade dalje. Žetva pšenice u Kosovskom Pomoravlju, ako vremenski uslovi to dozvole, trebalo bi da počne za desetak dana, a žetva ječma nešto ranije. Po oceni stručnjaka, žito je trenutno u dobrom stanju i ove godine se očekuje dobar prinos. Kroniku dana završavamo važnim informacijama o vremenu. Sutra će biti vrelo. Živa u termometru će sutra u našim krajima dostizati 37. podeok. Na teritoriji cele zemlje na snazi će biti nanadžasti meteoalarm. Jutarnja temperatura kreta će se oko 17 stepeni. Stručnjaci savjetuju da u ekstremnim prilikama treba raskladiti prostorije, izbjegavati fizičke aktivnosti, uzimati više tečnosti, izbjegavati boravak napolju u najtoprijem delu dana. Ovim završavamo Hroniku dana radio televizije Gračanica. Poštovani gledalci, želimo vam prijatno i lepo večer.